Dame i gospodo, pripremite se. Dolazi vam nešto sasvim posebno. Reditelj najboljih filmova na Grandu, Tony Mutin. Top šuteri, Peki Brutal, Cvele Brutal, Nicole Tsunami i još mnogi drugi. A, šta? Peki Mutin, očekujem prezime. Očigledno u Tomovoj glavi ima 50 cvela. Istina. Ajde, smete u 100k da ću biti top shooter. Se si spremni? Baš za foto album naš. Jao. Uj, ja tebe roknu. Ja vas ne vidim, brat. A ti imaš, damage. To, ubite me, brat. Ajde, ošte šut! Ulaz. Ne, nemoj, put! Bogate si kruči, pokušavam, brate, kempove i bije sokove. Drugijam se. Prčem kokain i pravu, brate. Sve živo, brate, i nemoj da dobiješ ništa. Kad ga nema, ne vidim ga nikad, kad dođe lik sam, znači nema svoje teammate oko sebe, jer sve pobijemo, lik sam pobije 30 ljudi, slušaj me ovo, Vojda smis kako hoće. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ušao sam ja, Vojda. A što si ušao? Što ušao, sve će popit sad, sve će popit. Ej, čovjek ne jesu. Juuu. Neko je pao? Ja sam pao sa skrane. Ušao. Pa znam da nisam trebao. Cvel, nemoj ti, ne ga pekajući. Uskoro na našem YouTube kanalu. Tony Mutin.